Rođen u dvorištu čuvenih Bajlonija, odrastao sa dve Magde, bazenom, teniskim terenom i decom iz čak dve ambasade u susedstvu. Kasnije, kako i sleduje, ondašnji gospodin Mangupima kupuje cigare, zato valjda ovih dana kao penzioner ove moderne namiriše još izdaleka, sa i dalje njegove vode, doduše malo uzvodno od sada njihove Savamale. Otac operski pevač, majka književnica, a on, Petar Bošković, postaje vojni kapetan. Tvoji roditelji tebi nisu bili veza, ni za šta? Ne, nisu bili veza, oni su bili kontraveza. Da, bili kontraveza, jer mene je admiral pitao, da, ovo kad kažeš mene je admiral pitao na samoj završnici zašto sam ja došao u vojsku. Jer ti nisi imala radar, razumeš, ti od 45. do danas, verovala ili ne, ti nisi imala sina, ne ministra ili vlade da je završio vojsku, nego nisi imala sina advokata, sudije. Znači, ti nisi imala iz neke, ajde nazovi kako god hoćeš, to elite da je kao što je bilo pre rata. I to me kvaka. Sadašnjeg stanja. I društva i vojske. Jer pazi, ti si pre rata imao oficire koji su morali, znači imao si hoćeš Bajlonije, koji je sina, razumeš, ili koga god, znači ako si, ili gledala si film Drinu, yes. Gde onaj ministar spašava svog sina, yes. Pokušava da ga izvoje. Da, jer je bio običaj da ili ako imaš mušku decu da daš ili, ili da ide u popove ili da ide u vojsku, da bude oficir. A drugo, žena kad se udavala za oficira morala da ima dobar miraz. Mm-hmm. Dobar miraz je morala da ima da bi se udala za oficira. Zašto? Pa da ne bi oficiri bili zavisni od komande, od svega, nego da imaju tu samostalnost finansijsku da bi mogli biti slobodni ovako. A naši oficiri socijalistički su bili vezani za stan, za one polutke, bili su vezani, znači oficirski kor u pravom smislu te reči se izgubio. I zbog toga nam je sve postalo normalno, nažalost, kad jeste i zbog toga nisi, znači zbog toga naš često su me pitali pa zašto nije došlo do vojnog udara, do puča i tako, pa nisi imao ko, nije ta fela rađena i građena. Koliko si imao godina 90-ih kad je počeo rat? 90-te sam imao 30 godina, ja sam počeo ja sam izveštavao, imao sam tu ludačku sreću da izveštavam iz Pariza. Mm-hmm. Recimo da me Matović, Ivo Matović, čuveni glavni odgovorni urednik Narodne armije i fronta, pred sam rat pošalju u Pariz da radim intervjue sa slikarima našim, sa Dadom Đurićem, sa Kosom Bokšan, Petrom Omčekusom, Ljubom Popovićem, Veličkovićem, tako. Čekajte, to da. Su tekstovi koji su bili objavljivani. Objavljivani u Narodnoj armiji frontu, u Narodnoj armiji koji su, odnosno odbrani koji su. Šta ti kaže Omčekus majke ti kad je rekao da si Omčeku, oficir, to znam, da, to mi je super. Da. Nije Omčekus, Vlada Veličković. Nije mogao da veruje, mislio da je služba da ga zajebava, znaš, da. A jesu mislili da je služba? Jesu imali osjećaj da su špijunirani? Pa jesu, imali su osjećaj da su bili praćeni, pogotovo Omčekus, jer je Omčekus bio baš protiv Staljina i tako dalje. On je 52. Pobegao za Pariz zajedno sa Kosom i mučili su se dosta, imali su svoje jedan atelje u kineskom kvartu i tako dalje. A Dado Đurić je bio svoj, onako, potpuno, on nije primio nikoga, on je bio samotnjak i mene je primio samo na osnovu te crnogorske linije. I kad sam mu rekao da sam kapetan, onda mi je on rekao kako je njegova baba govorila da džabe što si general ako nisi kapetan, jer je u crnogorskoj vojsci kapetan bio najviši čin. Tako je i tako sam, ali sam se, Boga mi, dobro pripremao. To je bila ta zadarska medijala. Morao sam da se spremim. Aha. I Veličković je, Veličković se oduševio mojom pripremom. Ja sam jako puno znao, ali nije to
ko sad. Znaš, ako nemaš u Vugla, imaš u Google. Nego, sine, odeš u arhivu borbe, pa udri, udri kopaj, traži i onda, znaš, jer bila sramota. Dobro, šta su tražili Divac i Monika Seleš u frontu ili Narodnoj armiji? Jeste, ja sam, pa to je bilo kad sam ja trebao da budem primljen za stalno. Odnosno, da se ne vratim na brod, nego da ostanem, jer su primali, samo jedno mesto je bilo upražnjeno novinarsko. I ja sam tada zloupotrebio moje veze preko oca i majke i recimo Vlade Divac je dao intervju samo tada, 89. Dao je Sportu i mojoj malenkosti. I ja taj intervju imam, da, dao je samo Sportu i a meni pre... Monika Seleš? A Monika Seleš je Karolj Seleš, njen otac. Ja sam iskopao da je nekada davno radio karikature za front. I to je bila linija. Jeste. Ja sam kvarno mu odneo stare brojeve gde su njegove karikature i zamolio ga da dobijem Moniku. Koliko je bio taj rat težak, bez obzira što si imao sreće da izveštavaš iz Pariza i sve ostalo, nije mogao da te mimoiđe, dugo je i trajalo. Pa, znaš šta, ja sam, to je bilo neverovatno, ja sam se sa čerkom mome Kapora, odnosno sa momom dogovarao da idem za Rim, da uradim i nju, da mi ona bude veza za jer sam tad radio u kulturi. Međutim, umjesto da odem za Rim, ja sam otišao u Borovo Selo. Ja sam već 3. maja 90. dan posle otišao u Borovo Selo iz bova onog vojničkog. Prvi put u životu video leš i počeo da pišem i izveštavam. To je bila moja prva ratna reportaža i, nažalost, moje ratne reportaže su trajale naredne 4 godine. Bez obzira što sam bio Beograđanin, što nisam imao nikoga na frontu, ja sam išao ne samo pres centar Vukovara, onda Ham Pjesak, dva puta za Knin po 3-4 mjeseca. Gdje se zaboravlja? Ne, to je nevjerovatno. To su slike koje... prvo moram reći da prvi put kad sam video Leš, ja sam mislio da su lutke. Verovali ili ne, ja sam izašao iz tog bova, to je bilo onako, dobilo onu plastičnu boju, naduveno i tako dalje, i delo je potpuno nestvarno. Po prirodi nisam gadljiv, ali kreće ti jeza i počinješ da se osjećaš, znaš, potpuno zbunjeno, jer ja sam pripadao generaciji koja je potpuno drugačije vaspitavan. Ja sam dete internata, 8 godina proveo u vojnom internatu, spavao sa Albancem u sobi, bio mi najbolji drug, Makedonac, znači da li je musliman, da li je katolik, potpuno sve jedno. Završio sam Vojnu akademiju u Splitu i tamo je identično bilo. Mi to pojma nismo imali. Ja sam recimo saznao tek na drugom... Se desilo da na ratištu si možda sticajem okolnosti video nekog iz svoje generacije? Jesam, vidio sam ljude... A na drugoj strani? Na drugoj strani, da. I tu je bila... To je nevjerovatno. I oni su imali identičan većina. Naravno, bilo je izuzetaka, ali većina je imala taj poriv korektnosti, što bih ja rekao. I čak imam slučaj kada je moj klasić sa druge strane našem zajedničkom prijatelju rekao: vidi, ja mogu te obezbediti 24 sata da izvuče ženu i porodicu, posle toga me ne pitaj. Znači, to je postojalo i, recimo, dešavalo mi se da na razmeni zarobljenika, recimo u Žitniću, pored Knina, sretnem klasića s druge strane, pozdravili smo se, on je bio tad u Zengama, ja u JNA, to je... Posle smo se vidjeli, ali to je rat, to je... Znači, svako je išao svom jatu. Samo što, za razliku od drugih, mi smo imali taj... Kako bih rekao, mi smo nosili tu Jugoslaviju mnogo više nego drugi, jer smo tako vaspitavani. Ono što je moglo, primjera radi, da prođe u Splitu lagano, jel? Poput Dana mrtvih, poput, govorimo o katoličanstvu i o izuzetnom uticaju katoličke crkve, to u Srbiji nije moglo da prođe. Za istu stvar gde ste tamo mogli lišo, što bi rekli Splićani, u Srbiji bi dobili kaznu. Govorimo o oficirima. A kad ja sa tebi kažem vrlo dobro vojniče, ti odgovoriš?
Služimo narodu. Narodu. Jeste, ja sad tako, tebe da pitam. Da, da. Sad iz ove perspektive. Da. Jeste li služili narodu? Pa, znaš šta, nismo u suštini ne, mislim da se više služilo politici. Znaš, služilo se politici i političarima koji su na jedan vešt način javno mnjenje zavrteli i napravili tu vrtešku. Sad su ove distance, mi svi znamo jako dobro i oni i mi da je to moglo mnogo, mnogo bolje. A tada ti? Pa, znaš šta, kad si u tome. Da, kad si u tome, onda ti prvo radi ti adrenalin, to je pod broj jedan. Drugo, nemaš ti spoznaje šta se sve dešava. Znaš, ti dalje veruješ da je to neko drugi kriv za sve to i ne veruješ da se to baš tebi dešava. Drugo, mi imamo potpuno pogrešne percepcije o nekim stvarima. Znaš, to je bio, recimo, to je bio tadašnji kolegijum načelnika generalštaba, najmanje si imao Srba. Znaš, imao si Srba po znacima, znači imao si Srba, ako se može računati da je za Srbiju čovjek koji je iz Imotskog. Jeste posle. Ali tad, u tom momentu, mi nemamo taj naboj, a drugo, nemamo ni kontakt sa duhovnošću kao što su oni imali. Mm-hmm. Znači, duhovnost koju su recimo Hrvati imali je potpuno drugačije građane nego kod nas. E sad da te pitam nešto još. Ajde ovako, neko ko je odrastao u srcu Beograda, rodio se... Da, na Savamali, da. Čekaj, na Savamali. U dvorištu, mislim, dvorište si delio sa Bajlonijevima. Jest. Sa one dve Magde, to mi se mnogo dopalo. Jedna od njih je, dakle, bila, jel, neko ko je... Jeste, jedna... Bila bliska i prijateljica, moram reći, ako znamo čime se bavila, Žanke Stokić. Ona je u stvari bila guvernanta Žanke Stokić. Guvernanta. Guvernanta je bila Žanke Stokić, što je za nas bilo, mislim, ja sam to tek kasnije sve saznao. Čekaj, ali ti rasteš, znači, u tom dvorištu Bajlonijeva, znači, rasteš sa gospodom i gospođama, predratnim, rasteš uz bazen. Jeste, i teniski teren. I teniski teren. Jeste, i odlaziš u vojsko. I odlaziš u vojsko, čoveče. Jest, mislim, rasteš uz dve ambasade. Jest. Ti si redak čovjek koji se druži u to vreme sa crncima. Jest, znaš, za nas je, sećam se, bilo videti crnca, to je bilo za čovjek Bože. Da se niko ne uvredi, ali... Jeste, to su bila deca iz Ugande. Mi nismo tada ni uvredljivo ni govorili ni mislili o ljudima koji su bili drugačiji. Mi smo ona generacije koje su prihvatali druge. Mi smo prihvatali ne samo drugu veroizpovest. Nama to ne, i drugu boju kože. Mi smo jednostavno tako rasli. Tako smo, bili smo radoznali i želeli smo da budemo dobri prema drugima. I šta je neverovatno? Neverovatno je da smo mi uvek bili bolji prema tim drugima nego ti drugi prema nama. Da, sve tako odrasteš i onda naravno u to vreme budeš onaj mangup, jer moraš da budeš bez obzira što su tu mama, tata. Da, ne možeš bez obzira što imaš recimo roditelje kući koji su umetnici i koji naravno zna se koja se muzika slušala kod mene, išlo na predstave i tako dalje. Koje su knjige čitale. Apsolutno, pa ti si morao, znači ja se sećam, mama je rekla meni svojevremeno, slušaj, Oblak u pantalonama, Majakovski, i nemoj uopšte da mi pogledaj ovo. Dok ne dođeš i ne saznaš što preči do reči. Posle što smo mi Beograđani govorili, Seša Jesenjin, jel? Seša, da, to smo mi to tako govorili, jer u moje vreme, ako nisi znao, nisi znao koji stih, nisi mogao da se udvaraš devojkama. Tvoj pogled gasne u magli, memli. I tako, moja lakonoga brezo. Tako je to bilo. Jednostavno, morao si da budeš elokventan, odnosno što smo mi govorili sa malci, morao si da imaš vaku. Ako si hteo da odvojiš devojku i tako dalje. I znao se hijerarhija, si tada učio, jesi ti tu uličnu hijerarhiju naučio? Ulična hijerarhija se, Boga mi, znala, jako dobro se znala. Mislim, ili imalo razlike između te ulične hijerarhije i ove kasnije u tvom životu, vojne, i koja je bila poštenija? Pa, Boga mi, bila je poštenija ova ulična, jer tu su bila neka nepisana pravila, ali ta nepisana pravila su bila izuzetno, kako bih rekao, to je bio kodeks. Mm-hmm. Znači, mlađi se... slabiji se ne bije, ne udara, stariji se slušaju, i to je, i čak među tim mangupima samo male se znao redosled ko je gde u toj nekoj piramidi. Pri tome ja sam imao strašan problem
da sad uskladim kuću i ponašanje u kući sa ovim na ulici iz prostog razloga što si hteo da budeš među njima. Oni su postavljali ta pravila. I jer ako je bilo, tamo nisi, onda nisi ako, nigde. Ako tamo nisi, onda nisi nigde. Naravno, onda će te zezati svi. I pazite, to jeste na momente bilo možda surovo. Ali verujte, niko od nas, bez obzira što su i profesori bili vrlo oštri, policajci koji su znali čije si dete, što bih ja sad recimo vratio odmah, da policajac, pošto ih ima toliko koliko ih ima, da znači policija bude u određenom kvartu, znači čija su deca, ko su porodice i tako dalje. I to je bilo vrlo opasno jer si morao da vodiš računa kako se ponašaš na ulici jer te brka zna. Zna ko ti je otac. Znači brka je bio taj zadužen za tebe. Jeste. I ne daj Bože da ti dođe na vrata oca i da ali kaže... Ali zašto to te sve pitam? Da li je tada ta manguparija Savamalska zapravo kad ih uporediš sa današnjom Savamalskom manguparijom, čitaj jel, ovo sad ne zove se Savamala nego Beograd na vodi. Ne, ja te sad pitam. Ne može da se uporedi? Ne, to je neuporedivo. To je neuporedivo. A zašto onda ovi sada mangupi pokušavaju da govore o tome da su oni u stvari, kad su mangupi, da su oni u stvari ti mangupi? Da. Mislim, što je opasnije za ovo društvo? Ovo što mi mislimo, što pa su se ti mangupi preobukli u neka lepa odela? Ti mangupi, ovi današnji mangupi, znate, reč mangup ne u pežurativnom smislu. U smislu šmekera, u smislu lafa. To su bili ti ljudi koji su jednostavno neke stvari, ja ne kažem, rešavali možda pesnicama, ali nikad pištoljem, nikada to nisu bile sitni nestašlusti koji ne kažem da nisu nekad završavali nekom sitnom krađom i tako dalje. Ali to je toliko bilo minorno u poređenju s ovim danas da je jednostavno neopisivo. Ali odrastati drugo, to je jedna socijalizacija koja ovoj omladini današnjoj nedostaje. Mm-hmm. Ta vrsta socijalizacije... Znači, ne nedostaje nama vojska, nego nam nedostaju autoriteti. Teti, apsolutno autoriteti. Ne ovi nametnuti, nego oni koji se stiču i koji se zarade. I koji se zarade. Jer, pazite, i to kada ste rekli vojska, pa vojska nije vaspitna ustanova. Ljudi tu greše. Vojska je drill. Mm-hmm. Znači, vojska je drill. Vojska te drillom natera da počinješ da uključuješ mozak. To je prvo. Drugo, da shvatiš da gluplje može da ti komanduje. Ovi današnji što nemaju osnovnu školu, a komanduju, jel oni znaju da komanduju ili... Pa nažalost ili, to... Ili smo duplo golo. Nažalost, nije stvar što oni ne znaju da komanduju, nego je stvar što oni misle da znaju da komanduju i što su bahati. Znate, ta količina bahatosti što je govorio Krleža, ubi me srpska bahatost i hrvatska bestidnost. Mm. A ovi su em bahati, em bestidni. Tako da ovdje je, ja bih rekao da je ovdje stid pojeo sramotu. Mislim, ovo je strašno. Ovo što se sad dešava i ovo na koji način mi vaspitavamo generacije, Boga mi se nećemo oporaviti dugi niz godina. A čekaj, sad da te pitam i ovo. Što kapetan? Broda, ne kapetan, kapetan. Ti si kapetan broda, ti si pravi kapetan. Jeste, ja sam bio, bio sam... Mislim, ove se slike fenomenalne, zato što mi je mnogo lepo što sedimo ovdje, jer ti u stvari si... Da, ovo je... Nisi ti onaj kapetan, znaš kako kaže, poneki mornar možda ostane bez lađe, ali bez mora, to smo izgleda mi ostali bez zemlje i kompasa. Jeste. Jesi ti taj mornar što je ostao bez... Jeste, ali eto, Bogu hvala, tu sam na Savi. Na Savi sam, a prst u reci ili prst u moru je kontakt sa celim svetom. Aha. Znači, Dunav je međunarodna reka, da smo i ole pametni, ovo sad što se vrti oko mornarice, mi bi ovu mornaricu koju imamo digli, pojačali i tako dalje za početak. Ako je već brigada, digli bi tu formaciju i napravili ono što su Mađari imali do skoro, a to je, da ima, odnosno imaju još uvijek admirala, nemaju more. Tako da, može se sve to uraditi, jer pazite, u toj geopolitici koja, znate, koja, evo, imali smo Jugoslaviju,
Mislili smo da se nikad neće raspasti i posle 50-60 godina je otišla. Za vas i za mene je 50 godina mnogo, ali za jednu državu nije. U toj geopolitici sve zemlje koje su kopnene i koje imaju okruženje žele da izađu na more. I obrnuto, zemlje koje su na moru žele da se prošire na kopnu. Tako da vi ne znate šta će biti za 200 godina. Što si onda u stvari ostavio vojsku? Vojsku sam ostavio iz hobija. Čekaj, kapetan pa, hobi... si postao zato što si hteo da budeš na vodi? Jeste, a onda mi je hobi prerastao. Ja sam pisao iz hobija dok sam bio na brodu i slao to Narodnoj armiji frontu. Čekaj, na kome neke... si brodova bio? Bio sam na minolovcu u Kardeljevu, pa sam sa tog minolovca prešao na minolovac u Novom Sadu, onda rečni tenkonosac, tu sam bio komandant Kozare i bio sam na školskom brodu Jadra na kojem sam pravio filmove, bio sam na ovom brodu, ovo je servaž, portugalski školski brod, bio sam i na njemu 98. Imaš i tamo neku zastavicu? Jeste, to je francuski Colbert, na njemu sam bio 83. Koliko si zemalja prošao u životu? Pa ne znam, ali celo Sredozemlje sem Izraela. E, a da si ti neko? Jao, da sam ja neko... To mi reci, čekaj. Pa mislim, ja bih znala odmah, što smo rekli, ovo je ovaj, kako si rekao, ovo je komandni, kako si rekao? Rezervno komandno mesto. Znači, ja sam... Rezervno komandno mesto. Neću nikom, slučajno ne smemo pokažemo gde smo. Da, rezervno komandno mesto. Pokazujemo samo ovo. Ne znam, nemam ja... Ja bih, upravo ovo što sam rekao, ja bih voleo da smo, pazite, da je Srbija sad Rumunija. Da ova tužiteljka koja je, znate, da se vrati, da jednostavno se uljudimo i da se vratimo nekim pravim vrednostima. Znate, bojim se za vašu i za moju decu, šta ćemo im ostaviti. Kako ćemo ih naučiti, bojim se da smo tu, da su to takve rupe da ćemo ih teško zakrpiti. A naravno iz samosvesnosti, odnosno samoživosti koja je na sceni, mi ništa. Ništa, samo mislimo o sebi, pogledajte empatiju. Ljudi preskaču momka koji je pao, koji je šećeraš, koji upao u komu, preskaču ga, neće da mu pomognu. A ja ću vam reći da se dobro sećam kada smo skakali na atentatore na Slavi i tako dalje. Kada smo osjećali u komšiluku da neko nema, pa mu ostavite garderobu, pa mu pomognete, pa ga zovete na ručak i tako dalje. Ta empatija koju smo mi imali, po čemu smo mi bili poznati, to je to gostoprimstvo koje smo imali. Toga ruše nema više. E pa šta da ti kažem? Da. Kako se to kaže? Vrlo dobro. Da, služimo narodu. Vrlo dobro, Petre Boškoviću. Da.